Gospodine poručniče, kapica. Znam da odamna niste pili. Sas izvorsku vodu je. Šta bi s kartama, stari? A, ništa. Kome je sad do toga? Pa dobro, nađeš li šta u njima? A gdje da nađem, gospodine? I šta da nađem kad ništa i nema? Karta masna i muzgava, šta da nađeš? Lažeš ljude. Lažem, dušo. Lažem, gospodine. Dođe nekom težak život. Pustinja oko njega. Smurtio se, prst pred okom ne vidi. A ja, šta bi drugo? Raspitam se, kako živiš, dušo? Koliko vas je doma? Jesu li svi zdravo? Pa mu sve to okrenem da ispadne dobro. Da. I onda? Pa kažem vam. Hoće grešna duša povoljno da čuje. Za slamku se vata. Kao kad zvezda padne na zemlju pa ti kažeš uteče rob. Kao kad pčela padne na kapu a ti kažeš sreća. Sreća. Ostade grešni kaplar gore. Suđeno mu. Da. Ajde, Trajko, na posao.